I see.
Thank you.
Thank you.
to znaczy, że zawieszono mu. To samo znaczy, że ludzi zacznie da primiety, kako do jaja swe ovo. Sad se dešlo. Intermezzo. Thank you.
To je bilo to za večeras, imamo poslednju pesmu. Manca. Evo, mislim, naravno, ako želite. Šefica. Šefica nije tu. Hvala. Najavljamo poslednju pesmu za večeras. Nadamo se da ste uživali. Mi smo Gypsy Jazz Quartet. I uživali smo i mnogo nam je lepo ovde u Ljubljani. I divno je što smo ovde, baš smo sretni. Onda si da, onda ti da ovo ne gledaš. Ajde. Može mi novi jedan. Može mi novi swing. Hvala mi. Hvala mi. Thank you.
I feel the thrill of your charm.
Hvala.